I ćao svi ljudi, ja sam Micki i dobro došli u novi klip na kanalu Mr. Football, danas je tu sa nama. Mitar, ja sam bio gomu na jednom od prvih videa. Možemo da krenemo klip. I evo Mitra sa njegovim prvim udarcem, pa da vidimo. Nema gola, u stativu je pogodio Mitar. Veoma precizan šut sa veoma lepim velšom, pogledajte, super. Ali je to bio promašaj. Ostaje 0-0, Icki ima jedan šut manje, da vidimo. Zviždaljka, Icki je... Poslo je u tuđe dvorište. Ohoho, veoma čudan promašaj. Odmah će Mitar, da vidimo, Mitar! Preko gola, nema gola. Ovo izgleda kao da je malo ušla, ali je očigledno previše visoka. I bez dileme, Icki nije mogao da je dohvati. Sada da vidimo, Icki do drugi udarac. Gol! 1-0 za Icketa, kakav dobar penal. Iz drugog udarca, 1-0. Da vidimo sada Mitra. Posle zviždaljke, Mitar. 1-1. 1-1, Mitrov treći šut, Icki dalje ima dva šuta i takođe šut manje. Ali ako Icki promaši, ovdje će baš biti gusnuto i da vidimo. Svađeni. Da vidimo. Au, čoveče, direktno po centru Icki. Loš udarac, veoma loš udarac. Po centru i... Ostaje 1-1 posle drugog udarca, pardon, trećeg udarca. Evo sada na Mitra, da vidimo Mitar. Nema gola, kao banana da mu je lupio, kao košarku kad su igrali, kao klinci. Da vidimo mi ovo bolje. Veoma zanimljiv udarac, pritom što... Mnogo jak. Ali Icke, Icke! Jao, nema gola. Čoveče, kako se ovdje na sreću odbila Mitru. Ovo je moglo veoma lagano da uđe. Da, ovdje nema gola. Veoma tužno, ali sad će Mitrov peti i zadnji udarac. Nema gola, nema gola, ako Icke sada da gol, on čoveče pobeđuje ovaj susret na ulici, da vidimo. Icke. Gol! Evo sve to na usporednom snimku. Icke vodi 2-1 iz petog udarca. To je to, Icke odnosi pobedu. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja i moj Ilija Jastuk vas pozdravljamo. Bila je to super pobjeda, bilo je super. Nadam se da ste uživali u klipu. Ako jeste, ostavite like i share i subscribe, već znate te priče. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! I ćao svim ljudi, ja sam Icke i dobrodošli na novi klip. Nemoj tu farcu. I ćao svim ljudi, ja sam Icke i dobrodošli na novi klip na kanalu Mr. Football. Danas si tu sa nama. Mitar, ja sam bio golman u jednom od prvih medijima. I ovom videu ću sad biti. Rekao si u jednom od prethodnih videima. Sveni, seci.